Ja sam Mija. Knjiga čarobna mi je otkrila nebo čudesne zemlje sen topije. Korak po korak svaki mi je lak dok gledam ovaj savršen svet. Da li je ovo san ili plod radosti ili možda samo druga strana realnosti? Da li tu mirno je i bez promene ili već danas heroj potreban je? Leti sada ti. Sve prepoznajem, al svaki let ja pitam se da li sve to što vidim moja stvarnost je. Tamo mi ja, ovde ja. Razgovor sa jednorozima. Ovo je Firenca, jedan od najlepših gradova na svetu. Za neke predivno mesto za život. Ali ne i za mene. Danas je moj prvi dan u uglednoj internacionalnoj školi u Firenci. Većina klinaca bi bilo oduševljena takvom prilikom, ali sa mnom je drugačije. I bit će još neobičnije. Srešćeš mnogo divnih ljudi u ovoj školi. Aha, kako da ne. Hoćeš. Idem da potražim direktorovu kancelariju, važi? Sačekaj me ovde. Odmah se vraćam. Hajde, vrati mi to. Ma daj, molim te. Daj mi to. Ko je ova sad? I zašto je obučena kao da je Noć veštica? Stvarno, Noć veštica je bila pre mesec dana. Hvala što si podigla knjigu. Mija! Hajde, draga, direktorka želi da te upozna. Ona nije imala van nastavnih aktivnosti ni u jednoj od prethodnih škola za protekle 4 godine, jel? Mi ohrabrujemo svoje đake da učestvuju u njima. Dobro joj idu jezici. Proputovala je celu zemlju s roditeljima pre nesreće. Vrlo brzo savlada novi jezik. Mija? Znam da si prošla kroz težak period, dete. Žao mi je zbog tvojih roditelja. Za tebe je sve ovo verovatno čudan, novi svet. A ja mislim da je to upravo ono što tebi treba. Lepa soba. Zar ne, Mija? Ako nađem neku svoju cipelu u tvom romanu, ima da budeš u takvoj nevolji. Pa, izgleda da je tvoja nova cimerka stigla, Paula. O tebi ne znamo baš ništa. Ja sam Violeta. Sigurna sam da ćeš mi biti najbolja prijateljica. Ili ne? Potrebno je samo malo vremena. To je sve. Roditelji su ti ostavili ovo. Trebalo je da ti dam za rođendan, ali...
Dajem ti sada. Idem nazad direktorki da te upišem u školu. Vratit ću se da se pozdravimo, važi? Sentopija. Na ovo sam potpuno zaboravila. Vilenjačke rune. Srećan ti rođendan, ljubavi. Sećaš se Sentopije? Sada je to samo tvoja igra. Tata mi je napravio igru? Ja sam Mija. Šta to znači? Zdravo, Mija. Koja je lozinka? Ja sam Mija. Ovo je čudno. Da li je ovo Sentopija? Ovo je fenomenalno. Ne, čekaj. Ovo je nemoguće. Ali predivno je. O Bože! Šta se ovo dešava? Ma da nije loše. Suknjica bi mogla da bude malo duža. Imam krila. Ne mogu da verujem. Stvarno imam krila. Ja sam vila! A to znači da mogu da letim. Wow! Dobro, mogu ja to. Da, tako je, ja letim. Dobro, nisam tako dobra sa krilima. Pančići! Zdravo? Hej! Hej! Stani! Gde si nestao? Wow! Nikada nisam čula ovako nešto. Stvarno nikada nisam čula ovako nešto. Čekaj. Probat ću ponovo. Šmrkonjuša mu, kunem se, kod kuće uspevalo. Nisam znala da pančići govore. Naravno da govorimo, ali samo jedni s drugima. Sve ostalo je zabranjeno. Čekaj malo. Pa ti si neko drugi. Loš Feodor, loš Feodor. Ne brini, neću nikome reći. Nećeš? Jao, šta si ti dobra. Hajde, prati me ovuda. Ali ako te iko pita, pratila si moju muziku. Stvarno ne smemo ovo da radimo. Pančići se nikada ne mešaju. Odavde sam krenula. Tako je. Možda se u blizini nalazi nešto.
važno. Šta treba da... Ko bi uradio ovako nešto? Jednorogu? Ne mogu da verujem. Pravi živi jednorog. Zašto joj ne pomažeš? Ja sam Pančić. Spasavanje jednoroga je posao za vilu. Dobro, i gdje da nađemo vilu? Pa to sam ja. To je čudno. Jesi li upravo rekla budi oprezna? Kao da je rekla požuri. Ovo je sjajno. Ti pričaš sa jednorozima? Aha, izgleda. Kaži još nešto. A da, požuri. Wow. Tako si lepa. Lirija? Zdravo, Lirija. Ja sam Mija. Stvarno? Pokazat ćeš mi sve? Toliko toga želim da vidim. Vodopade, divlje zmajeve, polja jednoroga. Vilinsku palatu. Možeš da me odvedeš tamo? Hvala ti, Feodore. Vidimo se kasnije. Dobro, bit će mi dobro ovde. Nije baš da imam neki prevoz do kuće, ali mrzim rastanke. Zdravo, zdravo. Izgleda kao da su se vilenjaci opet umešali. O, šta sad da kažem, Panteji? Žiha! Sentopija je baš kao iz knjige. Tata mi je čitao poglavlje svake večeri. To smo zvali Mijin magični sat. Tako je divno. Želim da vidim baš sve. Wow! Eno vodopada Želja i cvetnog polja i dosadnih brda. Čudno, mislila sam da će biti manje dosadna. A gde je Vilinska palata? Evo je! Ne mogu da verujem. Ovo je savršeno mesto. Kako to misliš baš i nije? Ne mrdajte odavde. Preuzet ću svu odgovornost za neuspeh naše misije. Vaše veličanstvo. Obećala si mi jednoroga danas do podneva. Oprostite mi, kraljice Pantea. Nisam ja kriva. One su! Potpuno su nesposobne! Uhvatili smo jednoroga u klopku, ali neko ga je oslobodio. Mora da su vilenjaci. Vidiš li ovo, Gargona? Ovo je posljednji rog jednoroga koji imam. A kad on nestane, ponovo ću osteriti i poružneti. A ti znaš koliko mrzim da sam stara i ružna. Da, veličanstvo. I prekini da me lažeš. Samo jednu stvar treba da učiniš, Gargona. Donesi mi još rogova jednoroga! Donesi mi ih sve! Eno je! Vilinska planina. Unutra je Vilinska palata. Hajde, idemo! Jedva čekam da je vidim.
Ko se nalazi u blizini? Gde je? Rekla sam ti da je vila. Vidio Juši. Kako je nikad ranije nismo vidjeli? Ko je tamo? Mi? Ko si ti? I šta tražiš ovde? I odakle ti ta haljina? Prekini, Juko! Ne znamo ko je ona! Vi ste vilenjaci? Pravi vilenjaci. Ja sam Mija. Ja sam samo u posjeti. I moram da vam kažem da sam oduvek htela da vas upoznam. Stvarno? Čula si za mene? Mo se ne ponaša kao princ. Iako je on totalno princ. Nisam mislila na vas dvoje. Mislila sam onako uopšteno. Ti si princ? Ovo je Lirija. Kako znaš njeno ime? Pa, rekla mi je. Rekla ti je kako? Ne moramo još da idemo. Ovo su vilenjaci, baš kao i ja. Ti je razumeš? To je baš ludo. Mislim da treba da te upoznamo sa kraljem. Stvarno? S vilinskim kraljem? U vilinskoj palati? Mislite sada? Čitala sam o palati i videla jedan crtež. Međutim, prosula sam malo kečapa na tu stranicu i posle ništa nisam mogla da vidim. Šta je to kečap? Hej, a kako te nikad ranije nismo vidjeli? Sigurno bih te zapamtio. Pa ja dolazim iz daleka. Dalje od mistične grivne? Ne znam gde je to, ali sam ja još dalje. Ti ne znaš da letiš, zar ne? Pa znam, onako. Ali volim da šetam. Lepo je osjećati tle pod nogama, zar ne? Ja obožavam letenje. Misliš da ćeš ostati ovde neko vreme? Verovatno. Znaš, ne znam kako da se vratim kući. A da se vratiš putem kojim si došla? Da, verovatno si u pravu. Pa, bolje bi bilo da ostaneš. Znaš, mnogo ćemo brže stići tamo ako letimo. Hajdemo, leti. Gde je Lirija? Zašto je samo tako pobegla? Jednorozi su čudni stvorovi, uvek se unervoze u blizini baš svih. Osim tebe. Lirija! Možda i u opasnosti. Munkuli su krenuli. Ko? Lirija! Lirija! Wow! Hajde, leti sa nama! Mogla bi da bude bilo gde. Hajde da se podelimo. Tako ćemo pokriti više prostora. Idem na zapad. Juko, ti kreni na istok. Istok, razumem. A ti na sever. Nađimo se ovde za 10 minuta. Morat ćeš da letiš. Naravno, bez brige. Samo me spusti na onaj... Oh, krila, imam krila. Mogu ja ovo. Dobro sam. Možda i ne mogu. Feodore. Pomogneš Vili jednom u životu i ona misli da može da pada na tebe kad god joj padne na pamet. Izvini, ali tako mi je drago da si ovde. Nisam ja ovde. Ja sam neuhvatljiv poput povetarca. Slušaj me, Lirija je u opasnosti. Da li znaš gde je? Mi ne smemo da se mešamo. Odvedi me do nje, molim te. Nikada me nisi videla. Nisam bio ovde, nismo pričali. Kapiraš? Kapiram. Dobro. Samo prati mističnu zvonku muziku Pančića. Šmrkonjuša mu, kreni onuda. Hvala ti, ovo nikada neću zaboraviti. Evo još jednog. Ostanite tu i čekajte na moj znak. Sad si moj. Lirija! Ni ne pomišljaj bilo. Lirija, pazi! Ne! Taj jednorog je moj. I nisi baš neki borac za jednu vilu. Tebe nema u knjizi. Kojoj knjizi? Svi u Zentopiji su dobri, pažljivi i puni svetla. Ti nisi takva. Ta knjiga mi zvuči veoma dosadno. Sklanjaj mi se s puta. A
Ako povrediš Liriju, imat ćeš sa mnom posla. Sjajno! Baš sam mislila da će ovo biti suviše lako. A to nije uzbudljivo. Juko, ovamo! Bravo u centar, Juko! Hvala, nisi ni ti loš. Za dečaka. Još vilenjaka! Gargona! Haha, ona beži! Ne bežim! Samo menjam strategiju! To je nešto drugo! Lirija! Ostavi je! Ma ostavi je! Jesi dobro? Kako mi je drago da sam te našla na vreme. Sve je u redu. Budi sigurna da su oni dobri. Kaže, hvala vam. Mija, mislim da će biti zanimljivo u tvom društvu. Ako možeš da razgovaraš s jednorozima, bit će nam mnogo lakše da im pomažemo. Svakako ću se truditi. Sjajno je što smo te našli. Ima nešto što želim da ti poklonim. Sljedeći put kad ti budemo potrebni, samo dodirni ovo. Ovako, naši prstenovi će zasvetleti. Vidiš? A ako dodirneš 2 puta, leptir će te dovesti do nas. Vodi me ka Miji. Vidiš? I ja imam takav. Vrlo je moderan i koristan. Zovu se prstenovi prijateljstva. Prijateljstvo. Samo to. Wow, hvala. Divni su. Wow, odakle ti to? Teško je da objasnim. Šta se dešava? A? Mislim da ovo znači da moram da idem. A ni palatu nisam videla. Wow, to je ludo. Šta se dešava? Vratit ću se. Obećavam. Šta se upravo desilo? Nemam pojma, ali nekako mi deluje da ćemo je opet videti. Ne. Nisam sve videla. Ja sam Mija. Zašto sada ne radi? Dobro, Mija. Šta je bilo? Ti nisi se uplašila što sam nestala? Nestala? Kud si mogla da nestaneš na 5 minuta? 5 minuta? Jesi li dobro, Mija? Mislim da ću biti.